Rusija je prebacila veliki konvoj vojne opreme u Belorusiju. Konvoj uključuje najmanje 15 raketnih sistema zemlja-vazduh Tor M2 i 10 inženjerskih vozila, izvestila je beloruska grupa Hajun koja prati kretanje ruskog oružja. Prema tom izveštaju ovo nije poslednji vojni konvoj sa teretom ove vrste, prenosi Kijev Independent. Ukrajinski generalštab saopštio je u ponedeljak da se Rusija sprema da premesti nekoliko jedinica iz Belorusije na okupirane teritorije Ukrajine. U Belorusiji je stacionirano do 12.000 mobilisanih ruskih vojnih obveznika, izvestio je 25. novembra Nacionalni centar otpora ukrajinske vojske.